Ovdje Nale i dobrodošli na moj kanal. Ovako, dragi moji, bila sam opet u Lidlu i napravila sam jedan mali haul, međutim, hoću napraviti mali haul, da. Međutim, cene sam izgubila sam ovaj račun, ali znam koliko sam ukupno platila, to ću vam reći na kraju, tako da ćemo vidjeti da li je skuplje, voljnije, da li se isplati ne, ali što se meni tiče, ja mislim da se itekako isplati, pa ćemo na kraju da saberemo da vidimo eto kako to izgleda. Što se tiče unaprijed, jedno stvar da kažem, sad će biti oni brižni ljudi koji će kažem, ja bože, kako si ti hraniš, ti ideš samo slatkiše, a to sve ne zdravo, ja se hranim organski i ne znam ti kako, gdje ti voće, gdje ti povrće, gdje ti meso, jau, ti koji ćeš to da kažeš, samo napred ti kažem, dakle ja za razliku od tebe ne kupujem u supermarketu ni voće, ni povrće, ni meso, ni mlečne proizvode, nego meso kupujem u lokalnoj mesari, voće i povrće kupujem nedeljom kod mene na pijaci, a to su uglavnom poljoprivrednici koji su iz mog kraja, iz mog regiona i znam tačno čak i gdje su implantaže, i znam da li prskaju ili prskaju voće, kako je voće, od koga kupujem, znači i tu kupujem i sireve i kore za pitu i sve živo, tako da znam, znači kupujem od lokalnih meštana, znači koje su, kod mene u kraju se dosta ljudi bave poljoprivredom, tako da znam tačno od koga šta kupujem i verujte mi da sam upućenija u tom šta jedem nego što ste vi, tako da... Zabrinulo bi se ako vi kupujete voće i povrće u supermarketu, mislim toliko tome, a je kad kupujete na pijaci ne znate odakle. Tako da odmah unaprijed da kažem, počne biti sad oni koji će da tu se proseravaju, pogotovo više su na organskoj i veganskoj hrani. Da, ja nisam vegetarijanac, ako volim životinje, niti sam veganac. Dakle, niste to vjerojatno ni vi bili kad ste se rodili i odrasli ste u normalnu osobu, tako da, bože moj, a sve se bojim da ste jeli organsku hranu od kad ste se rodili, malo teško. Malo teško. Tako da, toliko tome, to fancy proseravanje, nemojte meni, dakle, ako vam se to ne sviđa, molim vas, odmah isključite se iz ovog klipa i čao, ne zanimate me. Tako da, ovo je klip za ljude koje kupuju normalne stvari, koje jedu normalne stvari, ja sam odrasla u inostranstvu, ja volim italijansku domaću hranu, domaću manje više, ali volim italijansku hranu, volim internacionalnu hranu, volim kinesku hranu, tako da... volim američku hranu, volim sve, bukvalno sve živo, tako da, eto, u Lidlu kupujem određene stvari koje ne kupujem u nekim normalnim supermarketima, znači, u stvari, realno, kažemo, ni mlečne proizvode više ne kupujem u normalnom supermarketu, nego u Mlekari Kuć, tako da imam stvari koje zaista ne kupujem, a što se tiče pijace, verujte mi, kod mene je jedna od najboljih i najprostranih pijaca, dakle nedeljom zaista možete sve i svašta da kupite i zaista tamo kupim i cveće i sve, tako da zaista ja sam neko ko voli da ode na pijacu ko čovek i da kupi brata od seljaka s kojim se rukujem i koga znam. Tako da, eto, toliko o tome. Dakle, sad ću vam snimim haul, dakle, pojedinačno ću proizvode koliko budem mogla da snimim. Tu su neke proizvode koje su na akciji, to jest koje su sada zbog nove godine neke posebne proizvode, tako da vidjet ćete. Dragi moji, ovako izgleda ukupan 100 namirnica koje sam ja kupila. Dakle, ovo su nalepnice, neke gore ispod ima namirnice još. I ja ću vam na kraju reći koliko je sve ukupno koštalo, dakle koliko su cene, pojedinačno nažalost ne znam kao što sam rekla, ali znam ukupno koliko sam platila, ovdje ima stvari koje su malo skuplje, ima stvari koje su povoljnije, neke stvari otprilike znam koliko koštaju, ono što znam to ću vam reći, ono što ne znam ne znam, ali neće mi zamjeriti, reći vam ukupnu cenu, tako da eto da otprilike znate. E sad, ajmo da krenemo od gore, dakle uzela sam... Deliciosa salami pizza, ona je vrlo sličan restoran i pizza, čak mi se više sviđa, ali ja više volim kad ima onako paradajz, ona mi je onako baš ukusna, meni se sviđa i nekad kad nemam vremena nju spremim, tako da mi je jako okej. Onda pored toga sam uzela krokete, krompirne, jako su dobri, ja ih obožavam, znači to mi je onako, ono, ide uz neko meso ili tako dalje, volim kroketice, neke pomfrit, ali uglavnom volim krokete, tako da mi to superiška. Kupila sam hamburger dvojčiće, pošto planiram da pravim hamburgere, tako da to mi je baš super došlo, malo su male, inače one veće volim, ali nema veze, pravit ću manje pljeskavice, tako da nije problem. Onda sam kupila tost hleb, ovaj amerikanski, veliki, mekani, ja taj obožavam i samo taj kupujem u inostranstvu jer mi taj nekako super, a imam i onaj veliki toster, tako da i toster je jedan sandwich maker, onaj veliki, tako da mi on zaista odgovara. Onda sam kupila čips paprika, inače volim onaj sa kiselom pavlakom i kiselom pavlaka i sir ili kiselom pavlaka i luk, mislim kiselom pavlaka i sir, ali ga nije bilo, rasprodan je bio, jer je zaista onaj rebrasti, on je fantastičan, ljudi kupite njega ako volite čips, on je stvarno ukusan.
Tako da mislim da je ovaj čips negde 79 dinara, tako nešto, čini mi se da je to cena. Ona se kupila dve lazanje koje su fantastične, znači lazanje bolognjes. Zaista brzo se spreme i ja kad nemam vremena da ono, između posla i snimanja klipova ili kad dođem iz grada pa nemam vremena da kuvam, to mi je nakon brzaka super. Jako je ukusna, zaista obožavam ih. Meni se baš sviđa i znam da su negde 499 dinara, nisu baš jeftine, ali su stvarno okej. Okay. I eto, pošto zaista nemam vremena, pa ono na brzaka to spremim. Onda sam kupila nalepnice za novu godinu, koje su, imate dosta novogodišnjih ukrasa, tamo videla sam i novogodišnjih čokoladica, slatkiše i tako dalje, ide da me razove oni čokoladnih i tako dalje, baš imaju dosta tih stvari za novu godinu. Tako da, kupila sam nalepnice koje ću da lepim ili na prozor ili na stakla na vrata, ne vidjela tako nešto. Evo ovako izgledaju. Kupila sam tri. Tako da, oni su bili 79 dinara, čini mi se, ili 89, znači 79 ili 89, znači ovo je jedan list. Tako da, eto, to je to što tiče nalepnica. Idemo dalje, kupila sam pastu Fusilli, dva komada, znači ona mi je super, njih najviše volim da pravim sa pavlakom, znači kuvam ih u pavlaci, mleku, malo vode, vegetu stavim unutra, biber, origanu i... krčkam ih bukvalno tome i onda na kraju samo dodam parmezan u sve to ili iseckam još ne znam šunkicu ili nešto i to bude slično kao karbonara, ali ove su idealne za to jer onako baš se lepo, baš lepo narastu i onako ne raskuvaju se, zato mi se ovo jako sviđa i u Nemačkoj stalno kupujem, jako su mi ukusne za tu varijantu, tako da vam to je mini recept sa strane. Eto, idemo dalje, kupila sam špecle od jaja, znači ovo su, to je pasta od jaja, znači špecle, njih obožavam sa sirom da jedem, dakle Käse špecle se to zove Nemačkoj, to mi je jedno od omiljenih jele, kad sam ih videla da ima ih ovde, oduševila sam se. Dakle, ovo je nešto što me baš podseća na Nemačku i obožavam Käse špecle, čak sama pravim špecle, ih nije bilo, pa onda sama napravim bukvalno testo i sveže špecle pravim. Tako da one su dobre, ali ovo mi je onako super varijanta kad ja nemam vremena da pravim testo i da pravim sobstvene špecle. Kupila sam špagete koje su mi isto odlične kao i Fusilli, dakle njihova tesenina je zaista odlična, meni se jako sviđa, tako da njih sam uzela. Onda pored toga vidite puding od čokolade, koji je onako baš onako pun čokolade, meni se jako sviđa. Tako da to su četiri pudingčića. Onda sam kupila jedan jogurt Dukat, pošto nemaju onaj balans, tako da sam uzela jedan Dukat. E onda sam uzela ove loptice, ovo je od marcipana. Dakle, to ti je bukvalno na marcipan, oko ukus, fantastične su. Znači, u Nemačkoj takve kuglice imate od Linda. Znači, znate, Lind je malo bolje onako proizvođač čokolada. Ove su jako slične, znači, znam da su preukusne, jer sam ih i u Nemačkoj jela, tako da mnogo su dobre i uzela sam dva paketića. To me baš podsjeća onako na novu godinu i baš onako, eto, to mi je baš onako super. Izvinite što malo kamera mrda, mi stativ nešto se rasklima. Onda sam kupila jedan kolač od limuna, volim kolač od limuna, volim i njihov kolač od čokolade, ali ga nije bilo. Kolač od limuna mi je isto ukusan, znam da je 290 dinara, to znam cenu. Da, i pasta, što se tiče paste, mislim da je 79 dinara, to da znate, to otprilike znam. Onda sam uzela krosane, njih nekad volim uz kafu, onako kad, kao užinu nekad, ono bukvalno kad nemam nešto, kad im, ili ja inače ne ručam, doručkam i večeram, tako da to nekad između, onako volim da pojedem uz kaficu, espresso, jedan stisne moje dugmence, espresso, jedan krosančić i to mi je onako super iška. Onda idemo dalje, onda su tu moje kobasice, ovo su kao, ovdje piše hot dog sausage, ali nije hot dog, mislim, meni to više liči na nemački bockwurst, one su tamo ove u teglici, inače, međutim ovdje kraće kroka traje, dakle nisu u teglici, mislim u teglici imaju onako i voda pa onako duže mogu da stoje, ovdje ne, tako da, ali su jako ukusne, njih nekad ono kad pravim neku čorbu sa povrćem onda iseckam sitno te kobasičice i to mi bude onako full, tako da to baš volim. Onda sam kupila lionsku kobasicu koja u Nemačkoj se zove Schinkenwurst, verujte mi, iznenadila sam se kad sam skontala da je to, ja ću obožavam Schinkenwurst i ova mi je jako, jako ukusna i obožavam je, znači to mi je za doručak, ako napravim sandvič s tom kobasicom i ona mi je baš super. E, onda sam našla nešto dekorativno, isto za novu godinu, jedan stolj na koji ću stavim gore na moj sto u mom dnevnom boravku da ukrasi malo, tako da mi je on jako bio lep, on je bio 500 nešto dinara, tako da njega sam morala da uzmem. Onda idemo dalje, ovde imamo Gouda sir, koji je jako dobar kod njih, mada ovo je mladi Gouda, ne piše na njemu, ali jeste mladi Gouda, ja volim onaj srednji Gouda. On mi je onako najukusniji, ali ga nema, tako da ovdje ima i mladi Gouda koji je prilično skupi, mislim da je oko 400 nešto dinara, možda čak i 500, tu između 400-500 dinara i ovo mislim da ima 450 grama, tako da nije baš jeftin, ali je jako ukusan
eto, volim recimo makarone sa tim sirom, tako nešto pravim, dok mi je on super. E, onda vidite ovako, peanut choco, ovo je bukvalno, to su mini, kao mini snikersi, dakle, mali, koji su vrlo slični snikersu, dakle, samo snikers čokolada, malo drugačijeg ukusa, ali je vrlo, vrlo slično, zaista, ono, kad biste probali, ne biste znali da li je snikers ili nije. Pored toga dve čokolade, lešnjak, jedan sa punim, jedan sa polupunim lešnjakom, znači volim tu čokoladu i okej mi je. A da, preskočili smo ovaj njihov krem, ovo je kao nešto poput Ever krema, ali više ukusa je na Nutellu, jako je ukusan, verujte mi, zaista obožavam ga i meni ono, po, što tiče krema, otprilike od među najboljih. Onda ovdje imamo marcipan, ja sam neko ko je opsednut marcipanom, dakle ja mnogo volim marcipan i zaista, znači meni ono, kad bi mogla ona sve od marcipana pravila, znači obožavam marcipan i bila sam baš sljedeća kad sam ga vidjela, tako da eto, marcipan sam uzela. I zadnje što ne mogu da ne uzmem u Lidlu, a to je parmezan, grana padano, znači to je bukvalno po meni najbolji parmezan koji postoji, dakle kod njih je ovo 100 grama, košta 200 i nešto dinara, 223 dinara, tako nešto. Kod nas ne možete da naći, imate onaj za neti koji košta, boga mi, 50 grama košta 150-60 dinara, znači ovo je definitivno jeftinije, ali zaista ja ga koristim i mi ovaj zatvarađa može da stoji, dakle fantastičan je i samo tu kupite parmezan, jer ovo je zaista najbolji parmezan koji možete da kupite. Eto, dragi moji, ovo sve što sam kupila, vidite, pun je 100, znači ovdje su neki proizvodi kao što je recimo lazanja koja je 500 dinara, dakle ovdje neki proizvodi su malo skuplji, neki su jeftiniji. Dakle, sve ukupno sam platila 6000 i ja mislim 200 dinara, sve ukupno, dakle, to je 50 evra, verujte mi, ovaj, ovdje ima proizvoda koji su dosta skuplji, neki su, što znači dosta skuplji, ima proizvoda koji su generalno skuplji, poput parmezan, bože, parmezan je, ajde, tu i tamo skup 200 dinara, ali recimo lazanje, recimo ja mislim da je ovaj marcipan bio 150 dinara po komadu, tako da sir je ovaj isto oko 400-500 dinara, tako da ima stvari koje su malo skuplje, ali kad sve saberete zaista ovaj, nije skupo i ovo sam sve ukupno platila oko 50 evra. Eto, dragi moji, ostavite u komentare šta od ovoga volite, vide, jedete, da li postoje nešto što vi kupujete, jedete, tako da u komentare, ja vas ljubim, pozdravim, vidimo sljedeći put, ćao!